U povodu 11. maja, odnosno Dana bošnjačke zastave, Bošnjačka demokratska zajednica Sandžaka, odnosno Resor za sport u okviru izvršnog odbora Bošnjačke demokratske zajednice Sandžaka, organizira turnir u malom fudbalu i ovim povodom pozivamo sve naše članove, simpatizere, sve ljude dobre volje koji žele da se uključe, da proprate to, da jednostavno poboljšaju atmosferu u okviru tog turnira, da se odazovu. Turnir će se organizirati, ako Bog da, 6. maja, a sada bih zamolio Hadžiju Jonuza, odnosno predsjednika resora za sport u okviru izvršnog odbora Bošnjačke demokratske zajednice Sandžaka, da nam se obrati i da nam da par servisnih informacija vezano za predstojeći turnir u malom fudbalu. Hadžija Jonuza. Uvaženi Bošnjaci, hteo bih ovom prilikom da čestitam dan zastave svim Bošnjacima na ovom prostoru. Ovom prilikom želim da kažem da smo na izvršnom odboru doneli odluku da u čas dana zastave organizujemo turnir u malom fudbalu. I to smo i prihvatili. Želim ovom prilikom da kažem da mi kao Bošnjaci veliku stvar imamo što u ovim našim danima možemo zastavu na ovakav način da obeležavamo. Ne samo preko sporta, nego preko kulture i preko svih ostalih stvari. Ovom prilikom želim da kažem da sam ja jedan od bajrektara koji sam nosio tu zastavu našu, a posebno na hađu, i to je jedan moment koji stvarno naši ljudi trebaju da znaju da je to jedna najveća počast. U ovom slučaju kao bajrak koji sam nosio na hađu, tako je i sad ovaj bajrak koji će se vijoriti ovde kod nas u Sandžaku. Ovom prilikom ću reći nešto o turniru. Mi znamo da je 11. maj dan zastave, međutim mi smo pomerili 4-5 dana unazad, taj dan će biti 6. a to je subota, gde ćemo organizovati turnir u malom fudbalu. Turnir će se održati na rekreacionom centru na travnatom terenu u 10 časova. U slučaju da bude vreme nepogodno, prebacit ćemo se u hali sportova. Svi naši odbori na nivou naše stranke u celom Sandžaku su pozvati, odazvali su i nadam se ako Bog da, inšala, da ćemo se u subotu svi družiti. Ovom prilikom hteo bih da kažem da svi naši simpatizeri, svi naši aktivisti i svi naši dobri ljudi u Sandžaku koji vole fudbal trebali bi da dođu da zajednički se družimo, da zajednički podelimo radost i da zajednički damo poruku kako i na koji način Bošnjačka demokratska zajednica želi da čini i radi. Na tom skupu će se obratiti visoki funkcioneri Bošnjačke demokratske zajednice. Turnir će se održati u toku dana. Pripremljene su određene nagrade. Za prvo mesto i za drugo i treće imat ćemo pehare, a za najbolje golmana, najboljeg futbolera i najboljeg rutera imat će i zahvalnice i plakete. Sudija će biti profesionalac, tako da smo sa svih strana obezbedili turnir onako kako treba da dolikuje. Sve naše aktiviste molim da dođu u subotu koji su slobodni i koji žele da na kraju proslavimo taj dan zastave i ujedno da se družimo. Svi odbori iz severnog i južnog Sandžaka su nam potvrdili, tako da se nadamo ko Boga da će proteći u najboljem redu. Prema tome želim svaku sreću i sve najlepše da se ko Boga inšala u subotu svi skupa nađemo. Thank you.